Nastavljamo sa sportskim temama. Ženski rukometni klub Železničar iz Inđije osvojio je svesrpski kup u Trebinju i time su zaokružili uspešnu 2022. godinu. O tom uspehu i planovima za nastavak sezone razgovaramo sa predsednikom ženskog rukometnog kluba Železničar iz Inđije, Jovanom Živanovićem, i najboljom igračicom Arkus Lige u prethodnoj sezoni, Jovanom Vasiljević. Dobro jutro, dragi gosti. Dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Kao što smo ispomenuli, svesrpski kup, to na taj način se završila 2022. godina. Pobedili ste, osvojili. Koji su utisci? Pa jeste, to je veliko zadovoljstvo biti u ovome klubu. Ja uvek volim da kažem, ovo je mali klub sa velikom tradicijom. Zašto mali klub? Zato što smo mi nekih 50 godina i 60 godina se takmičili u najnižim rangu takmičenja, odnosno treći, četvrti stepen ovde u Vojvodini. Tek posle 2000. godine je krenula ta uzlazna putanja, tako da su 2009. Devojke prvi put ušle u Super A ligu i sa manje više uspeha su takmičili u Super A ligi. 2016. godine sam ja preuzeo ovaj klub, odnosno ponuđeno mi da organizujem, je došlo do raspada sistema i mi smo krenuli uzlaznom putanjom, tako da smo uspeli prethodne tri godine, četiri zapravo, da osvojimo dva puta kup Vojvodine. Ove godine smo uspeli prvi put u istoriji kluba i grada da budemo šampioni Srbije. I evo, na veliko zadovoljstvo, uspeli smo i u Trebinju, moram tako sportski da se izrazim, deklasiramo ženski rukometni klub Borac sa 16 razlike, stvarno impresivan rezultat, 37-21. Da. Velike zasluge za sve, ovo je naš kapiten Jovana. Evo pa da čujemo Jovana, kakvi su utisci? Posle prvog poluvremena već je bilo jasno, prilično za... Pa da, eto da kažem, posle prvog poluvremena možda već je bilo jasno da je eto naša pobeda, ali nismo smele da se opustimo, bez obzira i zbog nas. Mislim da je najbitnije da eto, kad imamo rezultat, da podižemo još više zbog naših samopouzdanja, da, jer će nam to nekad trebati, da kažem, kad budemo igrali još ozbiljniji rukomet, da stvarno devojke su stvarno jako ozbiljno pristupile tome, da eto, uspeli smo stvarno napravimo neki istorijski uspeh, da prvi put igramo i to finale i stvarno velika čast je da prvi put i osvojimo to finale kao jedna mlada ekipa. Tako da mislim da godina nije mogla lepše da se završi eto, sa Mi pehalom. Mi se slažemo da. Na pravi način, da. Naravno. Pod velikim pritiskom ste sigurno kao sportisti kada na poluvremenu imate toliku prednost. Da li je teško održati taj nivo igre u tim momentima? Neko pomisli, već smo pobedili, već smo rešili ovo finale i uzeli pehar. Kako se izboriti u tim momentima i održati tu prednost do kraja? Pa to je upravo sve što sam rekla. Mi smo eto, u nekim utakmicama tako doveli naše utakmice do rizika gde smo imali prednost i eto, opustimo se. Iskusom ste naučile. Da, i opustimo se i eto, protivnik nas stigne i onda napravimo utakmicu da bude u egalu, a mogli smo to već odavno da rešimo. Mm-hmm. E onda već sad stvarno, što kažete, iskustvom, imati toliku razliku na poluvremenu stvarno ne bi bilo u redu da se opustimo i eto da nas stignu da dovedemo neku utakmicu u pitanju ko će biti pobednik. Tako da stvarno mislim da smo eto, pristup je bio jako, eto, što se tiče svih devojaka, svi smo bili fokusirani na utakmici i eto, uspeli smo da podižemo još rezultat. Pritom i mlađe devojke koje su dobile šansu su isto imale ozbiljno pristupile utakmice i nije se videla nikakva razlika između nas starijih i mlađih devojaka eto, koje su ušle da kažem, u drugom poluvremenu, da je bio neki pad rezultata. Ne, i one su ozbiljno pristupile i samo smo podizale eto, rezultat i osvojile. Šta vi kažete, jeste ponosni na svoje igračice? Kako da ne? Ja opet moram da se vratim na tu 2016. godinu kad sam preuzeo ovaj klub. Meni je bila osnovna ideja da deca iz Inđije zaigraju u ovom klubu, što nije bilo do tada praksa. Mm-hmm. Tako da mi smo
počeli sa radom sa generacijom 2004. godište pa 2005. Ja danas mogu sa ponosom da kažem da naša druga ekipa koja se već 4 godine takmiči, znači od 2004. 5. i 6. godine godište je krenulo u drugu srpsku ligu, grupa Vojvodina, pa smo osvojili sad ubedljivo prvo mesto. Takmičimo se u trećem stepenu, a to je prva liga Srbije, gde smo druge, gde su da zapravo devojke druge. Imam najperspektivniju mladost u ovoj našoj Srbiji. Znači, gro devojaka iz te druge ekipe već igra za prvu ekipu i ovde u Trebinju, znači zadnjih 15 minuta su odigrale te devojke iz druge ekipe i ne da su gubile, već su uvećale to vodstvo. Znači, jedna mladost koja nosi ovaj klub će nastaviti ovu tradiciju uspešnosti. Nadamo se da ćemo i ove godine igrati taj play-off i da ćemo izboriti opet neki plasman. Daj Bože da to bude opet, da se borimo za sve srpski kup. Da. Kao prvaci. Ovo sve zvuči nekako na filmsku sportsku priču. Decenijama klub u nižim ligama, onda dolazite do prve lige, uzimate šampionsku titulu, na kraju sve srpski kup i borite se i dalje, je li tako? Kako u vašim glavama to izgleda kada pričamo o jednom klubu iz Inđije da je došao do takvih visina na nacionalnom nivou? Ne znam, ja sam stvarno eto ponosna. Jako je kvalitetan rad. Što naš predsednik kaže, od mlađih kategorija do, eto, da kažem, nas seniorki, jako je kvalitetan rad i mislim da to što su oni sve ulagali u taj klub i sve ti ljudi, predsednik naš, treneri, uložen trud, treniranje, odricanje svega, mislim da to ipak nekad mora dođe na naplatu, eto, da stvarno najmlađi klub osvoji šampion Srbije, da bude, da ima čast, eto, da igra finale Svesrpskog kupa. Ne. Mislim da to sve nadolazi, verovatno još šta će se biti, to ćemo još videti, tako da mislim da to sve ipak zasluženo. Naravno. Što se tiče toga. Kako ste krenuli, bit će sigurno nekih još većih rezultata u budućnosti. Hvala vam puno, dragi gosti, na današnjem gostovanju, što ste došli iz Inđije, da sa nama ovde podelite vaše iskustvo. I želimo da budete šampioni ove godine. Želimo, svakako. Navijamo za vas. Hvala. Hvala vam.